Sad ću da vam pokažem koliko su one mekane i fine. Naprimer ova. Naprimer. Ili naprimer ova sa orasima. Odlično. Novak narode. Pripremu započinjem tako što u šerfu sipam 1 litru mleka i nosim na vatru da provri. Dok čekam da mleko provri, spojit ću sve sastojke koje su mi potrebne za nadev, pa ću onda samo mlekom zaliti. Ovdje imam 400 grama mlevenog maka. Ovo je čist mleveni mak i on je ovako taman, da ga prepoznate, a ovo je mešavina maka, griza, šećera i svih ostalih sastojaka koje možete da kupite u prodavnici. Toga imam 1 kilogram. U ovu mešavinu stavlja se mnogo manje šećera i manje mleka, dok se u pravi mak dodaje više šećera i više mleka. Tako da znate kada budete pravili svoje štrudle. Sad ću to malo da promešam. Vidim da sam mogla da uzmem i veću posudu. Obično ne pravim ovoliko, ali je sad ta specijalna prilika, pa mi je potrebno dosta. Napravit ću udubljenje, pa ću dodati pekmez. Pekmez možete da dodate koji god imate. Preferiram da to bude domaći i ovaj ređi. Dodat ću otprilike nekih 6 punih kašika. Dodajem pekmez od šljiva. Pa ću dodati i malo pekmeza od nara. Pokupila sam sad sve pekmeze koji su mi preostali, pa ću njih iskoristiti. Otprilike bi, možda još malo. To bilo to. Ovdje imam 550 grama oraha, pa ću njima dodati 250 grama šećera i dodat ću i tu pekmeza. Utrošit ću ovo malo nara. Pa ću dodati pekmez od kajsija. Ili ovo breskva. Pa sad više ni ne znam. 4 pune kašike. I sad čekam da mleko provri pa da sve ovo zalijem. Polako sipam mleko. Sipat ću nekih 700 ml. Ovo je onaj recept kad ja radim sve od prilike i prvi put. Lagano mešam da ne isteram napolje, inače bi ja to sad čas posla. Ukoliko vam se desi, kada pravite štrudlu s makom, da ovu smesu napravite nešto ređu, dodate 2 kašike griza i stvar spasite. Ukoliko je gusta, to je lagano. Sipamo još mleka. Usuću još malo, jer kako se ova cijela smesa bude hladila, ono će se tako malo izgusnuti. Tako da neću odmah da napravim gustinu koja mi je potrebna za mazanje na testo, nego pravim nešto ređe. Ovo je gustina koja treba da se dobije, ma koliko štrudli pravili, bilo da je 1, 5 ili 10. Ostatak mleka polako ću sipati u orahe.
orasima treba otprilike duplo manje mleka nego maku. Kod oraha možete jako lako da se prevarite da vam treba još mleka, a u stvari kad se sve dobro izmeša i oni puste svoju masnoću od topline mleka, nije vam potrebno više. To bi bilo to i ovaj nadev je gotov, pa i njega ostavljam da se hladi. Za pripremu testa u jednu posudu mrvim 80 g sveže kvasca ili 20 g suvog, možete i 25. Dodam jednu kašiku šećera i jednu kašiku brašna, pa na to sve nalijem 200 ml tople vode. Dobro promešam da se kvasac rastopi i ostavim nekih 5 do 10 minuta. Krećemo sa mešanjem. Stavit ću u posudu 2 kg i 200 g brašna. Otprilike sam tako izračunala da mi je potrebno za ovu meru. Meko brašno tip 400 ili 500. I sad sam dodala otprilike pola kašičice soli i ne znam gde mi varjače, sad ću ja. I evo je. Promešam sad sve to. Pa tu dodam 4 kašike kristal šećera, pa i to promešam. Pa dodam jedan otopljeni margarin ili maslac, 250 g. Ostalo. Sto mililitara ulja, 4 cela jaja, malo sve to krenem da mešam, pa dodajem ovaj aktivirani kvasac i sipam još 800 ml vode. Ukupno sam sipala 1 litru. U ovu testu možete da dodate i rendanu koricu, limuna i pomoranđe, ukoliko volite. Kada spojim ovako testo i vidim da je još uvek mekano, dodajem 100 g brašna. Obično kada mesim stavljam manje brašna, jer mi je mnogo lakše da dodam brašna nego da sipam vode. Tako da sam dodala još 100 g i polako ću testo umesiti. Sad kad je testo ovako umešano, prelit ću ga sa malo ulja, nekih 30 ml. Nastavljam da mesim dok se ulje ne ugradi u testo. Otprilike bi to bilo to. Testo izgleda ovako. Malo ću da ga poravnam, prekrijem krpom i ostavim na toplom mestu da odstoji neki 30 minuta, a ja idem malo da odmorim. Nadošlo testo iz posude prebacujem na radnu površinu, a zatim ću ga tu malo premesiti. Sve ovako ivice ću ubaciti u sredinu i neću to dugo raditi kako bi mi testo ostalo mekano. Pošto premesim testo, podelim ga na 8 jednakih delova. Svaki deo testa oblikovat ću u lopticu, a zatim ću staviti na sto ispred sebe. Ne morate ništa specijalno da ih oblikujete, dovoljno samo da ovako zatvorite sve od ove. Razvlačim jedan po jedan deo testa na širinu pleha. Ukoliko vam se testo lepi, slobodno pospite brašnom.
Najjednostavnije je da ovako prvo rukom malo istiskate i omekšate testo, a onda oklagijom razvlačite. Razvukli smo testo i stavljamo nadev. Ova količina nadeva dovoljna je za 4 bogate štrudle. Stavljamo 1/4 i razmazujemo svuda po celoj površini. I sad uvijamo. Prvo ovaj donji deo. Onda ovo sa strane. Pa onda sve zajedno. Stavimo plev, podvučemo ovako ispod i opla. Prva je gotova. Sad samo sve ponavljamo 7 puta dok imamo nadeva. Ovo mi je 4. štrudla. Imala sam nadeva taman toliko da napunim 4 štrudle. Ovdje sam između stavila papir. Da mi se štrudle baš jako ne zalepe, zato ovaj papir stoji tu između. Nije celom dužinom, nisam imala. Ostavljam ih da ostoje samo koliko je potrebno revni da se zagreje. Nekih 15 do 20 minuta. Ko ima ono brzo zagrevanje revne, neka ostavi da štrudle malo duže ostoje. Razvlačim sada testo za štrudle sa orasima. Potpuno isti postupak kao sa štrudlom sa makom. Ovdje je kod mene dosta toplo i možete da vidite koliko su štrudle narasle za ovih nekih 20 minuta. Revna se zagrejala, ovako ću malo da ih izbušim, pa ih nosim da se peku. Kako nemam dosta ovog fila od oraha, fali mi za jednu štrudlu, ja ću je namazati pekmezom. Štrudle sam ispekla i ostavila ih da se potpuno ohlade. Vidite, imala sam miša. Neko je, dok su se hladile, načeo. Vreme pečenja je 35 minuta na 180 stepeni. Evo i ovaj kraj. Ostalo je još da ih isječem i poslužim.